Teodora na ivici nervnog sloma. Anđelo je stezao za vilicu. Ne mogu da izgovorim njegovo ime. Spalite me ako sam imala nešto sa njim. Nakon što se Teodora Džehverović po ko zna koji put posvađala sa Miljanom Vračevićem, ona je ušla i u manju svađu sa svojim dečkom Anđelom Rankovićem, koji ju je kasnije tešio i grlio, kako bi je smirio, jer se pevačica osjećala loše. Ja moram da se derem na tebe, ja ne mogu drugačije i moram da te stegnem. Izvini, ali ti se ne zaustavljaš. Pričao je Anđelo Teodori o situaciji kada ju je u toku svađe sa Miljanom stegao za usta. Još jednom čujem li bilo šta za ćazima? Ja više ovo ne mogu da slušam. Neka me spali Bog ako sam nešto sa čovekom imala. Kako ljudima da dokažem da sa čovekom nisam ništa imala? Slušam ovde napade već 4 meseca. Ne mogu da ćutim. Svi mene krivite, govorila je Teodora. Anđelo je svoju devojku tešio rečima kako je niko ne krivi, već da se svi žele da joj objasne kako ne treba da se peca na provokacije i savjetovao joj je da više ne pokreće tu temu. Izludeću, doživeću nervni slom, molim te završi sa tom pričom. Totalno završena priča. Ja ne mogu više da izgovorim ćazimovo ime, nastavila je Teodora da priča Anđelu. Sve ovo dešavalo se u spavaćoj sobi. Kada je izašla iz iste, Teodora je počela da plače i da se sa svojim cimerkama pravda kako reči koje izgovara Vračević nisu tačne, nakon čega je ponovo ušla u svađu sa ovim zadrugarom.